Ova poslovna godina, gospodine Kostiću, koja je na izmaku, pored ostalog, bila je u znaku brojnih konferencija, ekonomskih foruma na kojima ste učestvovali, predstavljali svoje potencijale, a opet sve u cilju privlačenja direktnih stranih investicija i promocije povoljnosti koje pruža slobodna zona. U tom smislu, da li ste zadovoljni i da li je vaš cilj ostvaren? Kako da ne, veoma sam zadovoljan. To se sinhronizovalo pred kraj godine time što nas je Financial Times, Foreign Direct Investment časopis, opet petu godinu za redom svrstao među 50 najboljih zona na svetu u nekoliko kategorija, po više kriterijuma. To je za nas dokaz da smo na neki način ustalili svoju poziciju i na svetskom tržištu i da smo vjerovatno jedna od najboljih slobodnih zona u jugoistočnoj Evropi. To nama znači normalno u propagandnom smislu, a znači nam u tome da to pokazuje performanse svih naših poslovanja i sve ono što smo u prethodnih 22-23 godine, a naročito od 2006. godine, počeli da radimo, znači novim zakonom o slobodnim zonama, kada je on bio formiran. Suština našeg posla je to da smo mi izvozno-proizvodna zona, namenjena proizvodnim kompanijama, da imamo dve velike kompanije, to su Tiger Tires, član Michelin grupe i Tiger AD, a da se oko njih polako stvaraju i već ih ima 15-ak, mala i srednja preduzeća, neka su podrške njihovom poslovanju, ali sve više se pojavljuju oni koji su samostalne kompanije. Tako da, evo, pred kraj ove godine dve kompanije su počele da rade u slobodnoj zoni Pirot iz oblasti tekstila, jedna zaposlila blizu 100 ljudi, to zove se Pirtex, a druga će tek sad početi da radi, sređuje ovaj dokumentaciju, Maleus. Obe su vlasnici bugarske kompanije. Jedna radi u oblasti tekstila samo program muških i ženskih pantalona, druga će raditi i početi kupiti kostime muške i ženske. Hoću da kažem, polako, pored podrške velikim kompanijama za rad u slobodnoj zoni i korišćenje naše pogodnosti, mi sada dajemo podrške malim srednjim preduzećima. Koje su to najveće kompanije koje rade u zoni? Po ovom trenutku su svakako najznačajnije Tiger Tires, Slam Michelin grupe, koja je uložila više od 250 miliona evra u slobodnu zonu i to je jedna od najvećih investicija u Srbiji, on je treći izvoznik u Srbiji. Druga je Tiger AD sa svim svojim programima koje radi, koji polako su u različitom restrukturiranju, ali u svakom slučaju zapošljava blizu 1500 ljudi. Tako da su to najrekomendacije. Sada ćemo verovatno imati u sledećem periodu i Mirolio grupu koju je kupila Hamura, oni tek treba počnu da rade i ta kompanija se nalazi u granicama slobodne zone Pirota.